Lijepo znati da ga ne moram dijeliti s nikim. Sva ova Ova delić... užina je moja, tvoja kažeš? Imam plan pojesti nešto s tobom jer sam i ja gladan. Alex, Dina te zove. Sada će mi nož pomoći pretvoriti ovaj kvadratni sendvič u 2 trokutasta. Oprosti Alex, ali morala sam to učiniti. Razumi, stvarno sam prilično bolesna. O, zar je tako? Onda da vidimo koliko će ti se svidjeti sendvič s istim trokutastim paprom. Mislim da će biti jako zabavno. U najmanju ruku. Mislim šteta za Alexa Jordana. Mislim ima toliko toga. Ništa! Ovdje nešto sigurno ima! Odakle je došao taj čudni divljak? U pomoć! Ne razumijem. Ako super! Imam nešto što će ti pomoći da ugasiš svoj unutarnji plamen. Popi piće! Što sam upravo rekao? Vau, kakva predstava!